pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Šta ješ ti sad pričat? Da vidim, jel odzir? Danas sam snimamo jedan možda moj i najposebniji video. Tiče se moje Medine, saznali smo ga s pol djeteta i sad idemo nas tri, bebina tetka, a Mila i ja da kupimo neke gore u kiseljaku. I sad idemo do Kisa da kupimo dimne bombe. To smo kontali da oni zapali u toj nekoj boji koje bude da li je muško i žensko. I vidjet ćete šta ćemo sve pripremiti. Ćao! Hajde, nosite. Da je bude sve i da bude sretno. Evo, hajde ponesem. Eto, cure, jesu one velike? Ništa, ponijele. Drage moje, evo ja sam se spremila za jedno malo iznenađenje. Idem, i sad će doći Amila. Sad će doći Amila i onda ćemo dole sve balone pospremiti, sve što treba, pripremiti one konfete i onu divnu bombu i sve ću to snimati. Jedno čekaj da vidim reakciju, znači... Au! Dobro, kad ih čekamo. Čekaj. Sve spremni? Stan tu, stan tu! Stan tu! Stan tu! Jesu spremni? Jesu! Amila, ti... Hajde, ajde! Idi mi kerica! Ja je rekao da ne možeš da igra da govorila za ovo. Mila, šta je znao? E, pa drago mi je da znaš. Pa ja da ne moram ja nešto pričat plaho, onaj ko što na primjer... Gora. Ja Milu sam pričala stalo. Što njoj? Sad ću vam urađene, uradla joj. A Mila ima najbolje obrve na svijetu. It's girl.